Dobar dan, poštovani gledaoci. Vreme je za vikend izdanje vaše omiljene emisije o poznatima WhatsApp. A ovo su priče koje smo izdvojili samo za vas. Pevačica Nadežda Biljić odlučila je da se ozbiljno posveti svojoj karijeri. Svoju novu pesmu koja nosi naziv Živi svoj život sine posvetila je svom sinu Lonku, kao i svim majkama, ćerkama i sinovima. A mi smo se družili na setu gde je snimala kadrove za svoj novi spot. Kako da kažem, napravili smo atmosferu i ambijent onako pravo bohemski, takva je i pesma i mnogo mi je drago što su ovde sa mnom moji prijatelji, saradnici, svi smo tu. Dok si snimala ovu pesmu koja je naravno ima posebno značenje za tebe, da li si možda u nekom trenutku pustila suzu? Jesam malo pre, ja ne mogu prosto, to je sastavni deo mene, ja sam emotivna i znala sam da ću morati da malo da zaplačem, ali dobro, sve je to normalno, hvala. Da, pesma je posvećena tvom sinu, to si već istakla. Verujem da si ispratila te dadu polumenta svoje ćerke, da kažem, ubacio u svoje spotove i celu porodicu, pa da li možemo da očekujemo to i kod tebe? No dobro, to je lepo, pravo da ti kažem, to je lepo i ja podržavam sve porodične ljude i tako treba porodice stupiti temelj svega. Pa zašto da ne, samo što mi smo hteli mog sina da ubacimo večeras ovde, međutim moj sin je toliko nemiran i toliko nestašan i hiperaktivan da prosto ne bi bilo moguće da se obavi snimanje tako brzo kao što sada ide. Ali mislim, suprug je tu, ali neće da se snima, ali polako vidjet ćemo, možda za neku drugu priliku ćemo onako svi porodiče da se okupimo, što to je baš lepo. Meni se to baš sviđa. Ali Longo već sada može da kažem, shvati da mu je mama pevačica? Ne shvata on još ništa, on je još uvek u svom svetu, još uvek je on mali, ali polako shvatit će, mislim, nema šta. Ja ću njemu, kad bude shvatio neke stvari, objasniti čime se otac i majka bave i neću ga terati da bude javna ličnost, niti ću potencirati da stavljam njegove slike na društvene mreže, niti da ga prikazujem iz razloga što smatram da to treba da bude njegov izbor. Tako da šta god onda izabere u životu, moju podršku imam maksimum. Da, kad smo kod društvenih mreža, zaista tvoj profil ima jako malo fotografija. Da. Znači da slabo koristiš mreže? Ne, ja ne koristim slabo mreže. Prvo, ja ne vodim svoj Instagram profil, ali smatram da ne treba da... Zašto bi prenatrpavala profil ako nemam nešto lepo da stavim ili nešto što je aktuelno za mene? Tako da imam jako lep broj pratilaca, to mi je bitno i stavljam samo ono što znam da ljudi koji me prate i vole da ih zanima, tako da ne želim da trujem ljude bespotrebnim informacijama koje mi nisu ni potrebne, tako da sasvim dovoljno. Neki smo čak i slike i obrisali, sad ćemo da stavljamo nove i svašta nešto tu ima novo, tako da polako popunit ćemo mi kapacitet Instagrama. Nije mi normalno da se nekada nađe neki negativni komentar, kako se ti sa tim nosiš? Pa, znaš šta, počelo je malo da me voli uvo, ali i dalje me bole neke stvari iz razloga što stvarno ljudi su nemilosrdni, stvarno ne vode računa uopšte šta pišu, preteruju, ali opet ja treba da shvatim već jednom u svojoj glavi da je to jedan imaginarni svet i da su to nesreći izfrustrirani ljudi koji imaju samo zadatak da idu da piju ne samo mene nego se ja da nečisto, tako da nažalost je to normalno. Ali mislim, šta sad, ja se učim se da se fokusiram na lepe stvari, na lepe komentare, jer ranije sam imala situaciju da stvarno baš upadnem u bedak, što kaže Toma, čovječe, 20.000 lepih komentara, ti 21.000 ti nađeš ružan i ti sam kao tužan zbog toga, šta ti briga? Ajde, mora da postoji balans, ne mogu te svi ni voleti ni mrzeti, šta sam? Pa koja je ova pesma došla? Ova pesma do mene je došla sasvim slučajno. Moj producent Mirko Ćajić mi je osvirao ovu pesmu onako, slučajno kaže imam jednu pesmu za tebe, pre 20 godina je to njegova majka napisala za njega, Maca, čuvena Maca. Oni su radili, ne znam, Plačete sa mnom jesenje kiše, pa kako se beše zove pesmu, onako stare hitove, velike hitove. I on meni kad je ovu pesmu odsvirao, ja sam bila u šoku i zapamtila sam je odmah na prvo slušanje, što znači, eto, rezultati su takvi da mi je pesma, da mi je najava pesma ušla u trending, tako da nije kome rečeno, nego kome suđeno. Nadežda, nedavno ste imali nastup u Španiji, da. Tražili ste učitelje u Evropi.
Da, znači mi kako ste se proveli ti. Je, tamo je divno. Išli smo kod naših velikih prijatelja. Krstili su čerke, mnogo je bilo lepo, divno je bilo. Ja kažem Tomira koja je da se preselim ovde. Prelepo, stvarno. Ja gde god da odem i ovde i u dijasporu, ja volim da radim našim ljudima, volim da putujem, strelac. To samo daj mi kofer i pusti me, idem. Gde ideš, idem, samo idem. Tako da volim, baš je lepo u Španiji i preporučila bi svima da odem u Marbelju i u Malagu, tamo je prelepo, prelepo, prelepo. Ja bih još upitala, evo, za kraj, pošto se Toma bavio manekenstvom, da li možemo da očekujemo i zašto do sada nije bio u nekom tom spremu? Mislim, je li to pitanje treba on da ti odgovori, ali mi već par dana se lepo onako raspravljamo oko toga. On se malo ljuti na mene, jer ja ga smaram stalno. Idi u teretanu, sredi se, ajde da idemo. Da uradiš, ajmo da idemo da uradiš buk, ajde da idemo na casting, sledeće godine u januaru da idemo na Fashion Week, da odeš na casting. Pokušavam da ga vratim, u stvari šta je moja želja? Moja želja je, što je on je sad meni objašnjavao šta je to, taj fashion svet, kako to se izgleda, pošto je naravno nema pojma, ništa, toga ne znam. On sad ima onako pravu mušku lepotu, sad više nema onu baby face. I ja kažem, ja bih bila najsrećnija kad bi ti mogu da vodiš neki casting, ne znam, za Armanijeva odela, za Dolce & Gabbana odela, za neke satove, da se lepo ispišeš iz tog, da se penzionišeš kako treba iz tog modelinga i da završimo više s tim i onda da se vratiš u Srbiju, da krenemo da radimo nešto drugo. Ja se iskreno nadam da će uspeti da ga ubedim i da ćemo sledeće godine u januaru otići u taj Milano i otići više na taj Fashion Week i da vidimo da ode na casting i da bar prođe, bar jedan casting da uvode. Ja se iskreno nadam. Još jedno pitanje, da li ti o tome razgovarate o proširenju porodice? Samo razgovaramo, trenutno, zato što, mislim, sinko nam je toliko nemiran da, znači, imam jedno dete kao da ima petero dece, tako da, ali ja bih volela, ja sam naručila bez nakije za Donekavić, da će. Da će Bog. Prelazimo na deo emisije kada ćemo pogledati što su to poznati objavili na svojim društvenim mrežama. Pevačica Emina Jahović važi za jednu od naših najlepših i najzgodnijih dama sa estrade. A kako to ne može tek tako, već je potrebno puno rada i odricanja, pevačica je podelila snimak iz teretane. Napisala je i svoju dnevnu rutinu. Pored treninga, tu je i ishrana i još dosta toga. Dovoljno je samo da pogledate dužinu ovog teksta. Pa, ko hoće da izgleda kao Emina, izvolite. Pevačica Martina Vrbos podelila je sa svojim pratiocima kako izgledaju njene pripreme za Beoviziju. Odnose se na ishranu. Pevačica bi da skine koji kilogram, ne bi li se pokazala u najboljem svetlu. Ali izgleda da se našalila, jer dok to izgovara, pevačica jede keks. Kako god, Martina, možemo reći, izgleda bolje nego ikada. A kako se bliži izbor za pesmu za Euroviziju, želimo joj puno sreće. Maja Nikolić i Baki B3 otpevali su za svoje pratioce zajedno Bakijev stari hit iz 90-ih godina. Svima je poznato koliko Maja voli da peva i da gotovo na svakom gostovanju ili događaju možemo da je čuje. Ono što je nama privuklo pažnju jeste filter koji je koristila osoba koja ih je snimala, pa tako i Baki izgleda kao da je našminkan. Kristina Spalević, partnerka Kristijana Golubovića, donela je na svet još jednog dečaka. Odmah je objavila na Instagramu da je sve prošlo u redu i da je prezadovoljna cijelom medicinskom ekipom u porodilištu. Kako su odlučili da svako ime u njihovoj porodici počinje na slovo K, prvi dečak se zove Konstantin. A ime za ovu bebu je zaista nesvakidašnje. Zvaće se Kiril. A kome nije jasno zašto, Kristina je poručila da pročitaju značenje na Google. Akustične svirke su svakako nešto po čemu se pevačica Angelina izdvojila. Ona je kasnije snimila i svoj album Prvenac. A sada smo imali prilike da se družimo sa njom pred početak baš jedne ovakve svirke. Ona nam je otkrila da je išla sa Veljkom Ražnatovićem u vrtić i kakav je on bio kao dete. Ono što je različito jeste da je večeras u pitanju akustična svirka. Tako to je ono što si ti sa početka karijere, da kažemo. Tako je, da, i to je ono onako u čemu se najlepše osjećam, jer je to onako
prava muzika, znaš, pravi doživljaj, ne znam kako ti objasnim. I uglavnom su takvi nastupi onako i ekskluzivniji, manje ljudi, pa teže doći možda na takav nastup. Treba na vreme da se rezerviše i to, ali je stvarno bude prelepo. I to ono kako mene ljudi vole, pogotovo ovdje u Beogradu, kako su me prvi put i upoznali. Tako sam ja počela sa jednom gitarom, pa se to kao malo širilo. A sad je onako neki sastav strava, klavir, gitara i perkusije i bit će super. Baš sam htjela da te pitam da mi napraviš paralelu, pošto ti naravno nastupaš i po klubovima. Koja je razlika između tih nastupa i ovih? Pa znaš kako, u klubovima je uvek up tempo, uvek treba da više napravi atmosfera nego što je bitan sam, kao sam taj kvalitet, naravno i tu je bitan kvalitet, band mora da zvuči kako treba, ali je prosto ono, više idu pesme u glavu, nema stranog repertoara kao što ovdje večeras ćemo imati. Drugačije, kao što su drugačije i moje pesme, na primjer u akustičnoj obradi koje sam radila i one koje sam radila sa full aranžmanom. Eto, bukvalno to je i razlika. A da li će možda biti neko ovdje večeras od tvojih prijatelja, poznanika koji je došao da te sluša i da li se to često dešava? Hoće. Kad sam u Beogradu, ne može moja porodica da izostavi nijedan moj nastup, tako da dolazi nekoliko njih, neki su bolesni, kako vladaju virus, ja ne znam ko nije bolestan, ali dolazi jedan deo familije, tako da bit će oni tu. I bit će mi moji najbolji prijatelji. Već smo se dotakle te teme, da kažemo, tvog početka karijere. Kad sad se vratiš na to, šta ti je onako najjači utisak i tebe publika mogla da vidi u Amidži show, ali tako, za početak? Kako ti je sad to ostalo osjećanje? Pa super, mislim, super početak. Eto, ja sam bila rezident u toj emisiji, pevala sam svaku emisiju. Kao što sad, ne znam ko trenutno peva, ali bilo je i nakon mene. Izvođača i nekako tu su ljudi prvi put mogli da me vide, mislim, šira narodna masa da me vidi kako pevam i da čuje, ljudi u Beogradu su znali, tu smo bili vrlo popularni sa nastupima, ali kao neki širi deo publike mogu da me čuje tu i to mi je stvarno dosta značilo u tom momentu i uvek je bilo lepo i uvek smo imali neke svoje aranžmane, neke svoje verzije i nekako sam se izdvojila, da kažemo, u tom momentu. I imam utisak da se, mislim, nije utisak, nego je sigurno tako, da se ljudima vrlo dopalo jer smo nakon te emisije dosta počeli da radimo i prosto i tražile su se neke moje pesme i onda sam izbacila i svoje autorske stvari i tako krenulo je, eto, nekim svojim putem. Ono što je aktualno i sveže jeste tvoj album Hiljadu ljudi. Kako si ti zadovoljna reakcijama publike? Prezadovoljna sam, stvarno. Album je trenutno na platformama, uskoro će da bude ekranizovan, to je ono što smo kao čekali. Snimamo spotić i izlazi će jedan po jedan, dva, tri, ne znam, redosled, neću ni da lažem, da ne bude da kažem pa da ne bude tako, ali eto, kreću spotovi. Da kažemo, još bolja promocija toga svega, ali sam prezadovoljna reakcijama. Reakcije su predivne. Jako meni važne kolege su mi se javile da mi čestitaju, da me pohvale i to mi jako znači. Sad bih se osvrnula na jednu tvoju izjavu koja je jako, da kažem, privukla pažnju. Jeste, u pitanju je Veljko Ražnatović, kada si tako da ste išli zajedno u vrtić. Dobro. Kakav je Veljko bio u vrtiću? Pa nemiran. Nemiran. Mislim, mi smo se super družili, super je dečko. Ali to tako bio onako malo vragolan koji ja, tu smo se našli. Da li si dalje u kontaktu sa Natasom i Veljkom? Jesam. Sa Tasom sam super. Sa Veljkom nešto slabije, ali sa Tasom sam super. Dobro. A reci mi šta možemo nakon, to jest najavila si spotove, jel tako? Mm-hmm. Šta možemo još da očekujemo u narednom periodu od tebe? Pa u narodnom periodu, sad kako sam izbacila album sa 12 solo pesama, mogo bi dođi na red neki duet. Tako da eto, radimo na tome i naravno spremamo usput, i pošto sam ja uvek kada nisam na terenu, ja sam u studiju, spremam i za svoje kolege nešto, i to jedva čekam, i spremam naravno i sljedeći album, malo po malo. Mislim, ne žuri se nigde, ali brzo prođe godina. Hoćeš da nam otkriješ možda za koga pišeš ili koga imaš u planu kada je duet u pitanju, nešto malo? Pa ne sam da otkrivam ništa još, ali ajde, smijem da kažem, pošto smo rekle već i Ivana i ja u par emisija, pa eto, Ivani radim pesmu, jel? Dobro.
Ani Bubnikovića. Da, da, da. Moram da te pitam za tvoj emotivni status, mi ne znamo ništa, nismo upućeni. Srećna, zadovoljna, sijam. Tako izgledaš. Hvala ti. Hvala ti puno. Hvala vama. Poštovani gledaoci, toliko za ovo izdanje emisije WhatsApp. Ako ste neki prilog propustili, možete ga pogledati na našem oficijalnom YouTube kanalu. Mi vas očekujemo i sutra u isto vreme i na isto mesto. Vi naravno ostanite uz program naše televizije, slušajte Red Radio i čitajte Red Portal. Doviđenja!